Plan udruženja je da kroz realizaciju brojnih akcija i inicijativa doprinese očuvanju prirodnih resursa i kvalitetu života građana Kragujevca i Srbije. Ovu godinu smo opredelili za zaštitu životne sredine, da se njom bavimo. Smatramo da je to od izuzetnog značaja za grad Kragujevac i uočili smo, što kažu, da postoje dosta problema koji se do sada nisu rešavali. Mi ćemo da skrećemo pažnju na to, čisto da pokušamo da zajedno, što kažu, sa gradskom vlašću pomognemo kako god može da se to reši normalno. Članovi novoosnovanog udruženja smatraju da je ekološka svest ljudi na jako niskom nivou, što se može videti po brojnim divljim deponijama u životnom okruženju. Mi smo danas rešili da pokrenemo jednu akciju, da skupljamo potpise, da se u osnovnim školama kao izborni predmet uvede ekologija. Smatramo da bi to značilo, što kažu, za jedan razvoj, što kažu, svesti o razmišljenju o ekološkim problemima. Vi pogledajte zapad, tamo svi prvo to, o tome, što kažu, kroz to gledaju, znači, pa tek onda ostalo. Biznis, da, lepo svaku cenu, održivi razvoj, što kažu, prioritet našeg delovanja, što kažu, a to je i većine ekoloških udruženja, nadam se. Prostorije udruženja Može bolje nalaze se u ulici Aleksandra I. Karađorđevića 132. Otvorene su za sve zainteresovane koji iskreno žele da se uključe u razvoj ekologije i ekološke svesti kod svojih sugrađana.